Tik uz granicu sa Rumunijom, u selu Veliki Gaj, u pitomom i zelenom Banatu, 2012. godine rodila se ideja na jednom poljoprivrednom gazdinstvu o farmi na kojoj će se uzgajati koze i od njihovog mleka praviti vrhunski sirevi. Od ideje do realizacije nije mnogo prošlo. Samo dve godine kasnije nastao je sada već dobro poznati brend Srećna koza. Imamo isključivo alpino koze. Trenutno imamo 150 muznih koza, od toga na muži učestvuje 120, 30 još treba da se ojari. Znači, ukupno imamo oko 400 grla na farmi, svi kategorije. Dnevno proizvedemo oko 420-430 litara mleka u ovom momentu, sa 120 koza, i to sve znači na dnevnom nivou se prerađuje u sir. Imamo registrovanu mlekaru, tako da sve ide u sir. Već na prvi pogled našoj novinarskoj ekipi bilo je jasno da naziv farme nije slučajan. I uprkos brojnom stanju, sve je kao pod konac. Životinje žive srećno, daju zdravo mleko, te ne čudi što su domaćini znali da će iz takve atmosfere proisteći samo najbolje. U ovom slučaju sirevi koji ni najzahtevnije kupce ne ostavljaju ravnodušnim. Tržište je lepo odreagovalo. U suštini, ko proba jednom, on nastavlja i dalje da uzima i konzumira naše proizvode. Jer su stvarno kvalitetni sirevi od 100% kozijeg mleka. Znači sa prirodnim dodacima, prirodni tartuf i zeleni biber i sremuš i borovnica, znači sve je prirodno, nema nikakvih aditiva. Da li ćete se opredeliti za klasik varijantu ili pak neki sa voćkastom notom ili vam možda više odgovaraju mediteranski ukus ili nešto snažnije poput sira sa crnim pivom, stvar je vašeg ukusa. Ali ono što je sigurno, šta god da odlučite, nećete pogrešiti. Mi smo se teška srca odvojili od ovih delikatesnih proizvoda i da bi se tako svi kupci osjećali, u Velikom Gaju se ništa ne prepušta slučaju. Kako bi sirevi zadržali aromu, ukus i svežinu, na poseban način se konzerviraju. Opredelili smo se za vosak zato što vosak sprečava dehidrataciju sireva i pošto su to zreli sirevi, svi su preko 3 meseca bili u komori na zrenju, znači imamo i starije sireve i što su stariji, oni su i ukusniji i manje su kvarljivi, ali opet vosak im čuva tu svežinu. Zbog svega rečenog, kada je u pitanju plasman, nema problema, jer kvalitet je uvek na ceni. Najveći kupci su elitni restorani po Beogradu. Znači, ne bi bilo loše kada bi proradio izvoz, znači kada bi se sakupile dovoljne količine sira, ne samo sa ove farme, nego sa više farme, i da ponudimo robu za izvoz. Znači, to je neki krajnji cilj. Čekajući to, na farmi koza u Velikom Gaju nastavljaju da rade kao i do sada. Najbolje što znaju, sa stalnim poboljšanjem kvaliteta muznih grla. U planu je i izgradnja još veće i modernije mlekare. Ambiciozni planovi nema šta, ali zbog svega što smo videli, verujemo da će im sve to i poći za rukom.